13 godina posle tragedije i posle 10 godina provedenih u zatvoru, Dragoljub Milanović je na slobodi. Okružni sud je bivšeg direktora RTS-a osudio jer je znao da će zgrada državne televizije biti bombardovana i zato što nije preuzeo mere da se zaposleni 23. aprila 1999. godine zaštite evakuišu. Za ovu tragediju niko osim Dragoljuba Milanovića nije odgovarao. Mi imamo situaciju gde ljudi na vrhu vlasti danas treba da otvore istragu protiv samih sebe. Međutim, porodice će ići do kraja, one će, već su kontaktirale gospodina Jelka Kacina i ukoliko se ovde ne reši stvar, oni će ići do Strasbura, naravno. Da postoje novi dokazi u ovom slučaju, javnost je saznala početkom godine. Ministarstvo odbrane je po nalogu tužilaštva dostavilo dokumentaciju koja se odnosi na bombardovanje zgrade RTS-a i tužilaštvo radi na tom predmetu. Specijalno tužilaštvo za organizovani kriminal tada je saopštilo da bi pojedina lica koja nisu bila obuhvaćena suđenjem mogla biti krivično gonjena na osnovu njima dostupnih dokaza. Mi se nadamo da to neće stati samo na Dragoljubu Milanoviću. Imali smo čvrsto uveravanje pre nekoliko meseci na sastanku u tužilaštvu da će se utvrđivati i odgovornost drugih iz vojnih struktura, znači da se ide i na vojni vrh i na one koji su mogli biti odgovorni za ovakav zločin i nadamo se da će te reči tužilaštva uz saradnju Ministarstva odbrane biti nešto čega ćemo se držati. Bivši direktor RTS-a odslužio je kaznu u celosti kada je presuda postala pravosnažna, umesto da se javi u zatvor pobegao u Crnu Goru gde je uhapšen. Jedno vreme u zatvoru je imao privilegije i otvoreni tretman, što je omogućavalo i povremene izlaske na slobodu, ali su mu te privilegije ukinute posle reakcije porodice žrtava tragedije.